Zdrava hrana. Zdravo svete, ja sam dete. Ja sam škole 8. septembar i imam zdravu hranu na dar. Svu ovu zdravu hranu drugari i ja smo skupili. I na naše pevačance mislim da bih. Ovo je naša, a ovo za zdravlja. Svako ko ovde prođe, vidi, ostavi, ne zaboravlja. Biramo put zdravlja, znanja i lepog vaspitanja. Volonteri u školi su svi, i deca i odrasli. Humanitarne akcije činimo i na svašiju muku mislimo. Ovih dana zdravoj hrani. Crtamo, pišemo, kolaže pravimo. Prirode stvaramo. Zdravo se hranimo, šetamo stazama zdravlja. Učimo vredno, delujemo očigledno. Naša je želja velika prava, da sva deca budu zdrava, da budu dobro odrasli svi, crni, žuti, beli. Bistru vodu, zdravu hranu, topli dom, želimo svakom. Mi bismo voljeli da ovo jeste